Dobro, ajde da budemo realni, iako je danas svetski dan deteta, svaki dan zapravo u godini je svetski dan deteta. Ne trebamo zaboraviti da su mlađi naraštaji zapravo oni koji će nama da kroje budućnost. Na nama starijima, ne samo na sportistima, nego generalno na svim ljudima koji su stariji i zreli i koji su prošli stvari u životu, postoji ogromna odgovornost da svo moguće znanje, naše greške i naše dobre stvari prenesemo na decu. Naravno, greške da ispravimo, a dobre stvari da prenesemo i da to na neki način negujemo što bolje. Tako da, izuzetno mi je drago i ogromno mi je čast što sam deo ovako jedne priče. Biti deo samo na sekund ili na jedan minut je velika čast, a ne doći i prezentovati evo ovako.